O komunikaciji i medijima učenici osnovne škole Sveti Sava uče i na časovima engleskog jezika. Deo nastave realizovan je i u našoj televiziji. Saznali su kako se priprema i realizuje televizijski program. Videli smo kako montažer ubacuje novi materijal i sređuje sve. Sve mi se svidelo. Šta bi izdvojilo? Pa najviše ovde u studiju mi se sviđa jer je interesantno i gledam uvek i zanimljivo mi je. Mislio sam da voditelji sav tekst znaju na pamet, ali tu je pronter i podsjeća ih, na, podsjeća ih tekst. Sve što su naučili u Klopiću u prezentaciju na engleskom jeziku o ovoj temi. Sad nam je prvi put na engleskom da radimo. Radili smo i iz drugih predmeta prezentacija, ali ne ovog tipa. Ubaći ćemo tu nešto što ste vi rekli, šta su mediji. Na ovaj način učenici obogaćuju rečnik stranog jezika iz različitih oblasti ja sam smatrala da ako trebamo pričati o medijima, nema boljeg mesta nego televizije, da na licu mesta vide kako to funkcioniše, kako se vesti prenose široj masi, da vide montažu, da vide kompletan proces jednog završnog proizvoda. Koliko su ovakve metode značajne da se primenjuju u nastavi, pogotovo kada govorimo o, o stranom jeziku? Pa, od velikog su značaja ne samo za strani jezik, jer strani jezik možemo provući kroz bukvalno sve predmete u, u školi. O, bitno je jer ih na ovaj način spremamo za sve poslove budućnosti. danas svi poslove budućnosti zahtevaju jedan timski rad, jednu predanost i odgovornost, istraživački deo. Evo, ovo je danas jedan istraživački deo. Odeljenje je za realizaciju ove nastavne teme podeljeno u nekoliko grupa i istražuju različite načine komunikacije, dodaje Manićeva.